Hej ljudi, dobro dan, dobrodošli u novi video. Aleksa je i danas sam teo da vam ispričam nešto što bi trebalo da uradite za vrijeme zombi apokalipse. Kao prvo, treba vam hrana. Umrećete od gladi ako ne budete imali nekakvu hranu, povrće, bilo šta. Za početak, trebalo bi nam hrana u konzervi, na primjer pasulj, tako to. Od oružja šta vam treba, gledajte, na primjer ako bi sada imali minigun, znači pucamo sa miniganom, ljudi, nećemo alarmirati jednog zombija, znači to na njih. Zato predlažem da uzmete samostrel. Nije baš precizan, ali veoma je tih. Onda trebao bi vam neki ručni pištolj. Trebalo bi vam, onda kasnije bi vam trebao snajper sa prigušivačom. Prevozna sredstva koja vam trebaju, to bi trebalo da bude brod, mislim jahta. Znate li zašto je jahta pogodna? Znači, trebalo bi da odete na neko ostrvo nenaseljeno i tu treba kao da započnete novi život i nekih desetak, 12 godina da ostanete na ostrvu, razumete, i kada se smiri zombi apokalipsa, znači onda ćete vi da tamo gradite civilizaciju i da gradite domove i tako to. E da, ako bi neki ljudi koji jedva čekaju to da vide, ja bih rekao pa da to neće postojati, ali ja ovaj video snimam zato što ako bi se desilo, ja vam pričam šta treba da imate. E, znači, ako do toga dođe, znači, od vozila vam treba neki džip ili neki kamion koji ćete vi da uradite kako hoćete. Kako bi ga ja uradio? Ja bi ovako stavio, napred stavio bi neke bodlje, nešto. Nešto bi stavio na prozore, znate one mreže, one znate, ovako što idu. E to. To bi ja stavio i šta biste sad vi stavili, dole mi pišite u komentare. I ljudi, ja ću da vam izbacim jedan video Black Squad, to je jedna igrica, pitanje je pucačina, i odigraću vam nekoliko deathmatch timova i dole u komentare kada budem završio igricu, mislim kada budem završio sve misije, dole mi napišite u komentare koja vam je misija bila omiljena. I valjda ću da vam izbacim Mafiju 3, nešto zeza, neće da se instalira. Pozdrav drugari, vidimo se u narednom klipu.